si ovom smehu gledao. Sve se smeje, A ja sam znao šta ih čeka, razumeš? Samo oni meni nijesu verovali. Nijesu verovali. A dobro, razumem i ja i to isto, da čovjek možda zamisli kao, pa aj sad motocross, staza. Međutim, ovo sve bez greške, vidiš. Najveća opasnost je sudar. Bravo. Prevrtanja nema ništa. Nešto mnogo sporije vozi. Pa pametnije, ali pametnije. Sporije, ali pametnije. Gore sada kada bude. Ne, ono imelo ga ništa. Ovo ovdje. A Jovan, jesi se držao pozadnji, na sredi sve. Isto ko sa kvadom. Dobrovšek. Ali je kvad u tvojim rukama. Da. To je... A ovo u tuđu. Tata, gledam neku reklamu i kaže jedan čovjek. Vrlo dobro, da se sve. Kaže, služimo kupatilu. Daj da se uparimo sa stanicama. Vidjet ćemo sa njima, meni je na kecu.